kada smo pravili koalicijonu vladu, onda smo među principe stavili odmah, naravno, pored Kosova i evropske integracije, užurbano uključenje u Evropsku uniju. To je bila pretpostavka da smo nekakve zajedničke demokratske snage i da imamo jedan zajednički cilj. Nažalost, sada vidimo vrlo otvoreno da se od toga cilja odustaje. Ostaje verbalno, dobra je Evropa, ali ukoliko, naravno, jednoga dana Evropa promeni svoje mišljenje, mi ćemo onda sa njom moći da razgovaramo i tako dalje. To je samo jedan eufemizam da se u stvari prekinu razgovori. Stav Demokratske stranke je bio, naravno, odbrana integriteta zemlje, svi napori da se taj integritet sačuva, ali ni na koji način ne prekidati ili ne kvariti odnose ili ne slabiti odnose sa Evropom.